Fin snimak pre operacije, otprilike isti neki period, 2017-18. čini mi se. Sofija, Sofija! Ovako, ja nisam imala pet, imala sam jedan iz biologije. Kako se deca prave? Šta, kako se? Kako se pričali prave smo deca? O biološkom dugu. A ne, kako o deca? Se, ne, ne, kako se kako deca se prave, ona te pita. Kako se deca prave? Pa dobro, to možeš da dođeš da uzmeš časove, a ja ću ti dati besplatno. Pa. Da uzmem časove. Ima da ga napravimo, da liči na tebe. Da li se to uzima, ti časovi? Uzimaju se ili... Dajem ti časove. A daješ mi? Da. Pa daj mi. Pa, posle ćemo se dogovoriti. Dobro, u redu, dosta je bilo, dosta je bilo. I da, pogledali smo snimke od Sofije, čini mi se neka 2017. godina. Naravno, ovde nema ništa daleko bilo kompromitujuće, ali prosto vidimo Sofijin izgled, kako ona izgledala pre silnih operacija i kako izgleda sada. I imamo Milicu koja je prirodna devojka, obe su mlade. Sofija ovde slatka, čak su i komentari mnogih gde je možda bila prirodnija i da je lepše negde izgledala kad je bila neoperisana, stvar ukusa naravno, ali sad kad vidiš Sofiju u prirodnom izdanju i Milicu u prirodnom izdanju, da li mu je uopšte taj komentar bio potreban, da li uopšte na mestu i pričamo takođe o ženi koji je u drugom stanju? Ma, suvišan komentar na ovo. I da li je izgled uopšte bitan u čitavoj priči? Pa gledaj, iskreno... Da li se time vodio? Očigledno da smo... Očigledno da smo jedan različiti, iako smo od jednog oca, da kažeš. Žalosno ovo što svaka devojka u današnje vreme teži nekoj plastici, nekoj korekciji, gde lepotu poništava i to nešto što stvarno vredi na njoj, ona uništava sa nekim plastikama i tako dalje. On je uvek voleo takve. Sad ovi snimci što izlaze, mislim, ovo je meni, iskreno ti kažem, ovo je meni glupost, jer ovo... Ne, snimci su simpatični. Ne, okej, sve to stoji. Ovo je pušteno zbog načina kako se Terza obraća Milici, koja je trudna. Ne, ali gledaj, vidi... I on je taj koji ih negde upoređuje. Aj samo da razjasnimo. Ja sam dobio pre neki dan od drugara pitanje, znaš, bukvalno malte ne isto ovako. Isto sam im dao odgovor, ko što ću sad tebi da ga dam. Gledaj, ovo je snimak iz 2017. Devojka ne znam koliko imala, 18-19 godina. Znači, ne može se poredi nikako. Milica ima sad 23-4 godine. Ona imala tad. Znači, radila je te korekcije, nije bila zadovoljna svojim. Opet ti kažem, ne branim je, niti ću da je branim, niti me devojka zanima. Iskreno ti kažem, Milica, ja bi preizabrao Milicu, jer moja žena je prirodna, nema nijednu korekciju na sebi i... Ja takve žene volim, a ne ovo. Znači, tebi je Milica lepša od sve? Naravno da mi je lepša. Prirodnija, lepa i sve to. Ovo mi je veštački. Ne samo ona, nego svaka tu ima, kroz kuću je mnogo takvih žena prošlo. Pa kakva je bila Maja, kakva je bila Aneli, kakve su bile sve, znači, dovele su se, Maja se dovela sad, kako ona kaže, do nekog savršenstva svog, gde ona tako voli cura da izgleda i to je to. Ali meni se ona tako ne sviđa, sviđa mi se Milica. Jasno, ovo ovo nisu tema operacije. Svako nek radi šta voli. Ja to čak i podržavam kad mene lično pitaš. Pa ne, okej, vi žene to podržavate, razumiješ. Ali poenta je u njegovom stavu, zašto želiš, već si prevario ženu na nacionalnoj televiziji, već je pod stresom. A znaš iz kog razloga? Mora zato što je već ušao u to. Zašto moraš još dodatno da govoriš da ti je trenutna izabranica bolja riba ili, ne znam, lepša ili zgodnija od žene koja je takođe lepa, nekima i lepša od Sofije i čeka tvoje dete. Zašto je dodatno povećivati? Gledaj, ja sam meni što ćeš da me pitaš. Ja pratim njega i pratim te njegove izjave. On se lomi. On ne zna šta da priča. Da li on u ovom odnosu sa Sofijom papučar? Da li on zapravo osjeća nešto drugo? Da li se duplo, mnogo više kaju u ovom trenutku zbog svog postupka, ali mu je negde glupo da prekine taj odnos ili ne sme? Da li se on toliko zaludeo sa Sofijom da zaboravlja šta je ostavio napolju? Ne, mislim da je jako svestan šta je uradio. I to pokazuje zadnja 2-3 dana sa ovim njegovim izjavama. Čak i danas, ja mislim da mu je bilo postavljeno pitanje
da li se kaje, da se kaje i da je njemu to u glavi. I da sad, iz znaš kog razloga, neće da vamo pusti Sofiju jer ne zna šta se napolju dešava. Mislim, pametan je da shvati da je dobio nogu. Razumeš? O ne, mislim da mu sprema... Razumeš, i ovog čeka mu doček, crveni tepih i to. Crveni tepih. Ovaj, znamo da je dobio nogu, ali da se kaje, kaje se sigurno. 100% se kaje. Ali ja ti kažem, kad bude video to dete, tek ćeš vidjeti onda pravu njegovu ovaj, reakciju, koliko će se pokaje. Oni planiraju more, Tursku. Ma to su gluposti. Dete na putu, oni plavaju u oblacima, planiraju more i Tursku. I ono što je interesantno, postavlja se pitanje koliko je Sofija negde iskrena prema Terzi, s obzirom koliko god da mu je loš postupak, negde je stavio sve na kocku i odabrao da uđe sa njom u odnos. Imala je intervju sa Darkom Tanasijevićem, gde je pozdravila svoju majku, parafraziram. Rekla je da ona zna kakve su njene emocije, što je vrlo dvosmisleno, trosmisleno, i rekla je, mama, ne brini tako nešto, kupujemo novu ili još jednu nekretninu. Danas... E sad, opcija, da li to znači, mama, ti me znaš, iskreno sam se zaljubila, pusti što ovi pričaju da sam folirant, da li to znači, mama, ti znaš moje emocije, da možda s polja postoji neko drugi, ili mama, ti znaš moje emocije, ja nemam emocije. Mislim. Ja gledam ovo treće, nemam emocije, znaš što sam ušla tu i to je to. Da li je ona proračunata po tebi, svesna šta radi? 100%. Danas je pričala, gde mi je i danas zapala ta njena rečenica, zaparala uši, gde je rekla da je, ne znam, neki taksista tu nešto o taksiju su pričali, gde je neki taksista tu iz Kaluđerice, sad njih kao lični taksista, pošto kao neće navodno nijedan da dođe u Kaluđericu da vozi, kako se zove, da je ona počeo da se nabacuje, tražio fazonu kao, ako si ti takva, kakva ti je mama? I kao, a pre toga je bila priča kao onu fazonu, imao je sve, sad nema ništa, i ona mu na to govori, šta ćeš nam sad kad nemaš pare? Znači, njoj su izgleda samo osnovni cilj para. Hoćeš da kažeš da je Sofija sponzoruš? Ne, neću kažem da... Ne. Ne znam, ali brate, po njenom ponašanju i po njenim izjavama, šta drugo da se zaključi? Devojka voli samo pare. Znači, i onda mi daje kompletnu sliku o njoj, da je, čak je rekla, da je pričala danas sa sestrom, slušao sam danas da je pričala sa sestrom, da su već gledale i znale ko će da uđe u kuću i da su komentarisale ko bi mogao da je se svidi. Čak su provukli i Mateju kroz tu priču. Kao i što je bilo na početku, ona je probala i sa Karićem, probala i sa Matejom, probala i sa Gastasom. Na jedan front nije probila. I ko je ostao, ostao je Terza sa najjačom pričom. I ovaj moj, šta uradi, što, evo ti. Ali bitno mi je tvoje mišljenje, da li misliš da ona ovo definitivno svesno radi, proračunato ili ne? Da, da, 100%. Znači, ja sam ubeđen. E sad, gledaj, šta je tu problem, mislim problem, šta se tu može da desi, da se ona zagreje stvarno za njega tokom vremena. Jer ti kad provodiš 24 sata sa nekim, ti se i vežeš za tu osobu. A moj brat, znamo svi kakav je, i pažljiv, i darežljiv, i ovakav, i onakav. Znači, vrlo lako da će i ona u narednom periodu... Da lovac može da postane plen. Tako je. Ali, sve čekam prve njihove čarke i prve njihove sveće. Znači, kažem ti, bukvalno i šta još čekam? Čekam da vidim šta će krenuti da se pojavljuje iz spoljnog sveta unutra. O njoj. Znači, ja ti kažem, bukvalno gledam reprizu. A da li si čuo neke priče o Sofiji? Pretpostavljam da su ti dolazile neke informacije, možda si ti sam raspitivao. Pa ne, gledaj, što znam, sigurno da je bila sa tu nekim našim poznanikom iz Kaluđerice, ta veza famozna što ona priča od 5-6 godina, ne znam koliko. A ovo ostalo što sam čuo, da nije strano da bude sa zauzetim. Misliš sa oženjenim muškarcima? Pa to, znači nisam ja to jedini ni izjavio, vidim po gostovanju ovde da je mnogo ljudi to izjavilo. Znači da je znaju već od nekudi da su to izjavili. Razumeš? A kako gledaš na to što negde ne pokazuje empatiju ako ona nema muža, jel te, koji je trudan? Da. Mislim, kad bi obrnuli situaciju, tako bi ispalo. Pa upravo zbog toga što je ušla proračuna to. Zna da taj dečko ima devojku koja je trudna i čeka sa njim dete. Mogla je da zaobiđe Terzu sa tim stvarima da se vodila. Da je imala taj, što mi kažemo, kodeks, znači mogla je da ga zaobiđe. Pričamo i dalje o ovoj gorućoj temi, ali pre toga idemo na drugi highlight. Letelo je perje Mateja, Ena i Aneli. We'll be right back.